Glasanje na svim biračkim mestima otpočelo je u 7 sati. Sva biračka mesta su otvorena na vreme. Sa terena nemamo informacije da je bilo nekakvih nepravilnosti. Regularno teče glasanje. Do 9 sati procenat izlaznosti je negde oko 5%, 425 glasača, što je nešto više u odnosu na izbore 2016. godine, kada ih je do 9 sati bilo 347. Sva biračka mesta su otvorena na vreme, znači članovi gradske izborne komisije su opre za rad i pozvala, znači, sve predsednike ili zamenike predsednika biračkih odbora, upitali, znači, da li je sve u redu, znači konstatovali, znači, da je sve u redu, znači umeđu vremenu smo zajedno, znači, sa radnim telom izvršili obilazak, znači, nekoliko biračkih mesta. Tamo nisu uočene nikakve nepravilnosti, tako da se glasanje odvija u skladu sa zakonom. Nakon toga će verovatno slediti i dalje, znači, obilazak opreza rada pojedinih biračkih mesta kako bi se ukazalo biračkim odborima na eventualne, znači, neke nedumice, mada ih nema, i da se blagovremeno pripreme, znači, za pripremanje izbornog rezultata za završetak glasanja. Na svim mestima su preduzete mere bezbednosti u vezi sa odlukom, znači, kriznog štaba, primenjuju se, znači, mere zaštite, svi članovi biračkih odbora su sa maskama i rukavicama, glasanje, birači dolaze, znači, po preporuci sa maskama, oni nemaju obaveze da nose rukavice, ići će se verovatno i na glasanje van biračkih mesta, isto se i tamo poštuju propisane mere, znači, za sve, znači, glasače koji blagovremeno do 11 prijave, znači, glasanje van biračkih mesta.